U Nišu se ispred Petar kafea na trgu kod Parka Svetog Save okupilo više od 1000 ljudi zbog ubistva studenta Vuka Stojiljkovića. Na mestu ubistva građani su palili sveće i odavali počast ubijenom mladiću. Okupili su se njegovi drugovi, kolege sa medicinskog fakulteta, rodbina, roditelji zabrinuti za bezbednost svoje dece i profesori. O ubijenom Vuku čule su se samo reči hvale. Sve najbolje mogu da kažem o njemu, da bi izuzetan i pametan i vrlo šarmantan i duhoviti, da je velika šteta i za grad i za porodicu i za... da je to strašno. Bio je dobar student i dobar dečko, nikad nikom ništa nije loše rekao i znao sam ga kao dobrog momka. Okupljeni građani poručuju da su došli sa zahtevom da se otkrije istina i sprovede pravda nad ubicama nedužnog mladića. Oni traže bezbednost za nedužne građane na ulicama Niša. Došla sam sa motivom kao majka jer sam potrešena od te večeri kako se ponedeljak to desilo, da do današnjeg dana kao da mi je najrođeniji. I dajem sve od sebe, a i apelujem na sve majke i mladost da dođe da podrže. Kako glasi ovaj slogan, da budemo Vukove oči i uši i sve. Nadamo se da će ovo da bude delotvorno, ali vidjet ćemo, to će vreme da pokaže. Dokle je ovo nasilje? Nakon što je nekoliko stotina građana sinoć paljenjem sveće odalo počast ubijenom Vuku, njegovi prijatelji, rođaci i kolege pozvali su na masovni protest, a poziv je objavljen na Facebook stranici Budimo Vukove oči i uši, neka ti je večna slava, Vuk Stojiljković 1992-2014, koju samo 17 sati od osnivanja prati više od 15.000 ljudi. Sumnju u istražni tok povodom ovog ubistva izazvala je činjenica da je javnosti prvo bila predstavljena informacija da policija traga za dvojicom momaka, od kojih je jedan sin poznatog niškog ugostitelja, a da se njegovo ime posle toga nije pojavljivalo među osumnjičenima. Putem ove Facebook strane građani su pozvani na još jedan skup, zakazan u subotu 15. februara u podne na Trgu Kralja Milana u samom centru Niša. 22-godišnji Vuk Stojiljković ubijen je u ponedeljak uveče. Policija je s tim u vezi objavila zvanično saopštenje u kome se navodi da je uhapšen 20-godišnji Dimitrije S. osumnjičen da je Vuka 4 puta ubo nožem u vrat, stomak i grudi.